Veza Aleksandre Prijović i Filipa Živojinovića od samog početka izložena je mnogim pritiscima, i to ne samo od javnosti, već i od članova porodice. Slobodan Boba Živojinović je nedavno izjavio kako mnogo voli izabranicu njegovog naslednika, te da bi volao da unuke dobije već sledeće godine. A sada je Aleksandra Prijović navela da misli da je pravo vreme da ozvaniče vezu. Aleksandra je otvorila dušu i rekla kako želi da se uda za svog dragog. Sačekajte još samo malo, jer ako se sada ne dogodi, ne znam kada će. Pričalo se kako će naša svadba biti sledeće godine, pa čak i krajem ove. A mislim da je pravo vreme da se to i desi. Jasna je bila pevačica. Čak je moguće da ljudi neće ni poverovati kada se to bude stvarno dogodilo, koliko je već puta najavljivano sa raznih strana, a verovatno neću verovati ni ja sama, rekla je Aleksandra.